imam danas snimao video, što sam kupila. Prvo sam kupila ovu točicu koju sam zaboravila ime. Da. Ali, napišite u komentarima šta je ovo, nemam pojma se. So, let it in. Sam kupila gumice za narukvice i tako to. Znači, kao što vidite, mi ovo ima kupice, ne bojno kako se visi, i žopice ili gliteri, kod, to sam kupila, to sam bila 150, ali, dobro, kako brije, obavljamo glitere, kupit ću još ovih. Zaboravila sam, kupila sam ovo sve u Aleksincu, u Aleksincu imate jednu Kinezu, nemojte da komentarišite o tome, meni je baš briga ko upravlja prodavnicom, nisam uvratna da dobijem šta želim iz te prodavnice. Vam prodaju popita. Ali ja. 200 dinara. What? Kad te kidding me? Ne bih imala dojno za sve ovo. Da, to je to. Jep, vidimo se u ovom sledećem videu. I da. Pozdrav svima ljudi.